Robin Hood. Zapevaj petle, kukuriku! Ispevaj priču o Robinu Hoodu, junaku koji je krao od bogatih kako bi davao siromašnima. Nekad davno u staroj Engleskoj zli princ John preuzeo je presto od svog brata, kralja Richarda. Njega je zanimao isključivo novac. Prikupljao ga je od svojih podanika, nemilosrdno ih primoravajući da plaćaju porez. Porez, porez, taj divni porez! Uzvikivao je princ pohlepno igrajući se zlatnicima. Otimam siromašnima da nahranim bogate. Sujetni princ nije bio svestan da Robin Hood i mali John kuju lukavi plan, prerušeni na sebi svojstven način. Prinčeva kočija uputila se u grad Nottingham, gde se susrela sa dve neobične dame koje su vikale: "Proričemo sudbinu, hajde da pročitamo vaš horoskop." Zaintrigiran, princ John je naredio kočijašu da stane. "Drage dame, imate moju dozvolu da poljubite kraljevske šape," rekao je princ. On nije znao da su te žene zapravo bili maskirani Robin i mali John. Dok su mu naizgled ljubili ruke, pokrali su mu prstenje i drago kamenje. Prinčev zmijski savjetnik, ser Siktavko, primetio je ovo, ali John nije želeo da ga sasluša. Princ je bio toliko rastrojen da je Robin uspeo da mu ukrade i veliku torbu punu novca, a mali John je ispraznio kraljevski sef, skrivajući gomilu zlatnika u svojoj haljini. Za razliku od princa, njegovog poreznika, šerifa od Nottinghama, nije bilo tako lako prevariti. On je uspevao da sakupi novac gde god da se uputio, čak i u domovima najsiromašnijih porodica. Na primer, danas je bio Zekin rođendan, ali je šerif odlučio da mu oduzme novčić koji je dobio na poklon. Kakav bezdušni siledžija! Za razliku od šerifa, prosjak koji je posle njega posetio Zeku bio je ljubazan i poželeo mu je srećan rođendan. I to nije bilo sve. Poklonio mu je i luk i strelu, jer to nije bio običan stari prosjak, već niko drugi do sjajno prerušeni Robin Hood. Svi su voleli Robina Hooda, ali neko je posebno uzdisao pri pomisli na njega. Bila je to Lady Mariana. Prošlo je dosta vremena od kako ga je posljednji put videla, ali njeno srce je i dalje žudelo za njim. "Šta ako me je zaboravio?" pitala se gledajući kroz prozor zamka. Ali Robin Hood uopšte nije zaboravio Marijanu i često je mislio na nju u svom skrovištu u gustoj šumi. Čak i tog trenutka dok je mešao supu, Robin je sanjario o svojoj ljubavi i nadao se da će je uskoro ponovo sresti. Robin i dalje nije slutio da je njegov san uskoro mogao da se ostvari. Njegov dobri prijatelj Kaluđer Tak pojavio se u skrovištu s važnim vestima. Princ John sutra organizuje turnir u streljaštvu. Bilo je opšte poznato da je Robin izuzetan strelac. I to nije bilo sve. Pobednik bi kao nagradu dobio poljubac od Lady Marijane. Robin nije mogao da veruje šta čuje. Poljubac od Marijane? Definitivno je morao da učestvuje na tom turniru. Sljedećeg dana trube su se oglasile i velika grupa posmatrača okupila se da gleda takmičenje. Takmičari su se predstavili princu Johnu dok se on zadovoljno smejuljio. Organizovao je turnir isključivo jer je znao da će Robin učestvovati u njemu i da će imati priliku da ga uhvati. Trebalo je samo da odgonetne kako se ovog puta prerušio. Da je princ John samo znao. Neposredno pre toga mu se krupni, jedan debeli gospodin sa crvenim šeširom predstavio kao vojvoda od Reliša. Ali to je zapravo bio mali John, prerušen u plemića. On je seo pored princa Johna spreman da se umeša ako zatreba. Jedan od takmičara bila je i neobična roda s lukom napravljenim od pruta. Ta roda se neočekivano pokazala kao odličan strelac. Njena strela pogodila je središte mete, razdelivši šerifovu napola. Kakav pogodak! Gledaoci su počeli da slave mašući zastavicama. Pobedila je! Kad se roda približila kraljevskom podijumu da preuzme nagradu, princ John se lukavo nasmejao. Zatim je podigao mač i rasekao rodino odelo, svima otkrivajući prerušenog Robina Hooda. Robin je ovog puta bio u velikoj nevolji, ali je uz pomoć malog Johna uspeo da pobegne i sakrije se u šumi. Princ John je bio besan. Robin ga je nasamario i svi su ga ismevali.
Tako dakle, uskoro će ih naučiti lekciju. Udvostruči porez, utrostruči porez! Zapovedio je šerifu osvetoljubivo. Svako ko ne bude mogao da plati porez, završit će u zatvoru. Čak i Kaluđer Tak, koji je oduvek smelo prkosio šerifu. Čekaj malo, šta? Kaluđer Tak je bio u zatvoru? Da, jeste. Princ John je skovao plan. Robin će zasigurno želeti da ga oslobodi, a kada se pojavi, moji ljudi će ga zarobiti, cerio se princ. Šerif je lično stražario u zatvoru te noći. Šerife, nije bilo naročito pametno spavati kad je Robin Hood u blizini. Prerušen u čuvara, Robin se ušunjao i ukrao šerifove ključeve. Nedugo zatim, Kaluđer Tak je bio na slobodi zajedno sa svim ostalim zatvorenicima. Ali Robin još nije bio gotov. Tiho, poput miša, ušunjao se u kraljevske odaje, gde je princ John duboko spavao, čvrsto grleći vreće s novcem. Robin ih je krao jednu po jednu, vezujući ih za uže koje ih je iznosilo kroz prozor. Jedino je ser Siktavko primetio šta se dešava. Kako bi zadržao jednu vreću, zubima se uhvatio za nju, a repom se obmotao oko noge princa Johna, izlažući ga tako opasnosti. Trenutak kasnije ceo zamak bio je na nogama. Princ John je visio s balkona, dok se Siktavko zakačen za njegovo stopalo zubima držao za jednu od vreća sa novcem. Za to vreme je Robin visio o užetu, izbegavajući strele čuvara. Ništa strašno. Naposletku, opasnost je bila sastavni deo njegovog života. Robin se spustio na zemlju i potrčao ka jednoj od kula zamka. Šerif mu je bio za petama, mašući bakljom kojom je zapalio kulu. Srećom, Robin se nije plašio visine, pa je zaronio u šanac. Bio je slobodan. Kukuriku više nije jedini pevao. Ceo Nottingham zapevao je u glas. Dobri kralj Richard se vratio i poslao princa Johna, ser Siktavka i šerifa direktno u zatvor. Njihovoj strahovladi došao je kraj. I to nije bilo sve. Latice cveća lepršale su u vazduhu, a srca su ubrzano kucala. Osvanuo je dan venčanja Robina i Marijane.